ovaj razgovor može biti snimljen u cilju poboljšanja kvaliteta vašeg života. Dakle, početak 2020. godine, neki mart, moj tata živi zdrav, nije još napunio 70 godina, ja sam bila u taksiju, zove me telefonom i kaže, znaš šta, on živi u Užicu, u Užičkoj bolnici, meni su pronašli tumor veliki na hipofizi, ja to moram hitno da izvadim. Ja se sećam, odnosno ne sećam se uopšte ni kako sam se dovezla do kuće, ni kako sam platila tu vožnju, ni ko je bio u kući kad sam ušla u stan. I onda tako život je namestio da ste i vi pomogli da se to, hvala Bogu, završi sve kako treba i sa sjajnim ishodom. Međutim, to je negde prvi trenutak kad ja uopšte krećem da razmišljam o vama kao lekarima sa druge strane, jer ta stvar sa mozgom na stvarno nas, ove laike odavde, izbaci iz mozga. Tako da mnogo vam hvala što ste danas tu i što ste našli vremena da u svojoj poseti u Srbiji danas pričamo o ovoj važnoj temi. Hvala vama što ste me pozvali. Baš će mi biti drago da podelim iskustva sa ove moje strane doktorske u problemima koje napadaju mozak i koji su vrlo opasni. E sad, kažem vam, razmišljala sam o ljudima, o svim tim rukama, o srcu, o očima koje stoje iza tog hiruškog odela i lekari koji prvi na frontu rešavaju tako veliku stvar. Dakle, borimo se za nečiji život i pritom obezbeđujete da taj život ostane funkcionalan u većini slučajeva. I kako ste vi uopšte odlučili da posle onih osnovnih studija da specijalizacija bude ta i zašto baš neurohirurgije? Evo, pitanje je složeno, zanimljivo, odgovor dosta jednostavan, jer u momentu kada sam krenuo da razmišljam o tome čime ću da se bavim, nisam ni znao šta je neurohirurgija. Išao sam od jedne klinike do druge, bio sam i na grudnoj hirurgiji, bio sam na internoj medicini, na kardiologiji, bio sam na neurohirurgiji i u tom momentu mi se činilo da neurohirurgija je puna dinamike, da je puna adrenalina koji je meni kao mom personalitiju najviše odgovarao, da se stvari dešavaju strahovito brzo i da reakcija koju hirurg, odnosno doktor, napravi, vreme reakcije je kod tih pacijenta neurohirurških izuzetno bitno. Da li se radi o krvarenjima u mozgu, da li se radi o tumorima koji su naglo počeli da prave problem, da li se radi o nekim stvarima koje mogu da sačekaju neko vreme, ali opet sve to zahteva brzo i promptno delovanje bez onog efekta panike koji se javlja u trenucima kada vidite da nečiji život polako teče, gubi se, a vi morate brzinski da reagujete, da ga vratite nazad. I sada u toj borbi treba budete i brzi, i precizni, i jasni. I moram da kažem da je prava blagodet kada znate koje stvari da uradite u pravom momentu i na pravi način da bude čovek spašen. E, ta vrsta moći i ta vrsta snage je ono što je pozitivno. Ne samo moć radi moći, ne samo titule radi titule, nego pravu stvar u pravom momentu. Doktor mora da zna šta da uradi u datom momentu. Koji su mu koraci koji će dovesti do spašavanja života. Znači, ja ne znam da li ima fundamentalnije zanimanja od ovog našeg zanimanja, od neurohirurškog, gde bukvalno se radi o životu i smrti. Jer šta god radili u ovom svetu, sve je to povezano sa nekim stvarima koji su materijalni i nisu materijalne, a ovde šta ima osnovnije, šta ima fundamentalnije od života i smrti. I taj adrenalin koji dobijete prevazilazi sve ostalo. I kada sam počeo, kada sam ja to video, u onom svom, to je bilo 27 godina, sam imao 28 godina, ne 27, 26 godina, izvinite, ja sam rekao, to je to. Ovo je posao kojim ću da se bavim. E sad, fudbaler, pekar, apotekar, svi nekako imaju priliku, mi, voditelji, da snimimo pilot. Svi imamo priliku za probnih par krugova da odvozimo, da probna utakmica. Kod vas deluje da nema. E se sećate svoje prve operacije? Sećam se svih svojih promašaja, sećam se svih svojih grešaka koji me bude noću, upozoravaju
da nešto što sam mogu da uradim dobro nisam uradio, ali to mi je gurnulo prema vrhovima da spasem dva grada, 300.000 ljudi, 400.000 ljudi, svojom hirurgijom ili svojim pregledima ili svojim savjetima ili svojim usmjeravanjima. Jednostavno, sve te prve operacije su puna adrenalina bez mnogo mozga. Tada radite ono što stariji od vas vam kaže da treba da radite, ne razmišljujući mnogo zašto to radite i na koji način. A onda, kada počnete da shvatate zašto nešto treba raditi i da razumete to što je neko napisao, onda počne ta bitka da u datom pacijentu sa datom opremom i u datoj situaciji uradite sve što je potrebno da on preživi. I naravno da grešite. I naravno da sam grešio. I ključna stvar da doktori danas shvate da je greška sasvim deo posla. I da ne treba se napravi, da se atakuje na doktore zato što su napravili grešku. Ali ako grešku ne prihvatite i ne priznate, nema napretka. To onda sujeta stupa na snagu i stručnost se gubi. Nema napretka. Nema, znači da ste ostajete u tom nivou. Završite specijalizaciju i vi niste napravili ni jedan promil napretka u vašem radu. A vi morate se menjati iz dana u dan. A menjate se što kažete, ovo juče nije bilo dobro. Znači idem sad nešto novo, nešto bolje. A da kažete ispred pacijenata, rodbine, ja sam pogrešio, to treba da imate velika leđa. Morate da imate ime ili morate da imate, ne znam, tako... I srce i petlju i da. Srce i petlju, to je možda isto dobro rečeno. A recite mi, kada govorite o tim trenucima adrenalina i o tome kad se, pretpostavljam, dogode iznenađenja, vi otvorite glavu i morate brzo da reagujete. Da li samo sebe slušate u tom momentu? Kako izgleda taj trenutak kad vi imate... Prvih 20 sekundi ja pokušam da se setim šta sam negde pročitao, video, šta sam uradio. To je 20 sekundi, to je 30 sekundi. I nakon toga sve to sklanjam iz moje glave i ostaje mi samo moje iskustvo sa slučajima koji su slični tom koji sam nekada radio. Znači, tada nestaje sve što ste učili. Tada ne vredi ništa ono što pišu u knjigama. Je li to onda i intuicija radi, i osjećaj? Experience i intuicija. Znači, iskustvo i intuicija. A znanje ide sa strane i judgment, tada, znači način razmišljanja ne postoji. Tada radite... Zato je bitno da hirurzi imaju što više operacija. Jer kad dođu taj moment, kada krv pljušti, kada se ozdravite u sekundi, kompletno ste mokri i kad izgubite 2 kg u tom sekundi zbog znojenja i stresa, vi u tom momentu ostavite se samo na prethodne operacije koje ste radili ukoliko ste ih radili. Zato je velika osobina dobrih hirurga da mogu da se bore sa komplikacijama. To je ključ. Kad se ona desi, da možeš da je rešiš. Tako da, eto, kažem, prvih tih, kad se desi takve neočekivane stvari, 20-30 sekundi... Imate fore, da. I to je kao neko znanje i onda to odbacujete i krenete da radite bez razmišljanja. Znači, ja bar ne razmišljam da li je... Znači, tu više mozak ne pomaže. Ne, ne. Da li je on otac nečiji ili brat, pošto ovdje u Srbiji svi se znamo i svi su došli po nekoj preporuci i uvek znate neku porodicu odakle je taj čovjek došao na vaš sto, što se utiče emotivno na vaš rad, što je malo manje izraženo kada se radi hirurgija u inostranstvu. Nije toliko... Emocije su malo manje prisutne, a više je prisutno onaj profesionalizam strogi. O toj razlici bih voljela tek da zađemo u tu temu kasnije i to je jako interesantno. A recite mi koliko otprilike bude ljudi u sali od do i koliko je ta međusobna vaša energija, zajednička, onaj puls koji se osjeća u sali važan i kako to birate, kako eliminišete one koji ne mogu da daju svoj doprinos u tom momentu. Jer tu, naravno da je vaš deo posla verovatno najvažniji, ali svi ostali, kako sa njima, kako koordinirate tim stvarima?
Znate kako, imate instrumentarku koja je u tom momentu jako bitna. Instrumentarka koja dodaje instrumente. Imate asistenta koji stoji na mikroskopu pored vas, koji svojom mirnoćom i koji svojim, ne savetima, ali onim rečima koji koriste ljudi obični, bit će sve u redu, daje snagu da se to nastavi. Daje mirnoću i tada treba da imate pored sebe neko koji je sposoban za tako nešto. Kada počne operacija, vi uglavnom ne možete da znate da li će da krene nešto neočekivano, neplanirano. Ali tada imate asistenta koji je slobodan, koji u tom momentu je uz vas i tada morate da se prilagodite situaciji. Tako da, jednostavno, u državnim ustanovama imate ekipu koja je za taj dan određena, koja je u toj smeni i sad nema mnogo bilje. Svako ima neke svoje timove, ali uglavnom mora se prilagodimo sa rasporedom ljudi koji su tog dana u smeni. I kad se dogodi greška, posle pretpostavljam da nema napadanja onih koji možda nisu bili na visini zadatka u tom trenutku. U timu, kako to izgleda? Pa ne znam si, znate kako, to su vrlo stvari dramatične. I tada su, i emocije su ogromne, tonovi su povišeni. U nekom momentu kad sam mlađi bio, mnogo sam više vikao. Dodaj to, uradi ovo, brzo napravi ovo. A sada je to manje izraženo, sada smirenim tonom pokušavam da usmerim ljude da urade stvari koje će pomoći da se situacija reši. E da popijemo malo rakije, da nazdravimo, da ova priča bude što iskrenija, već vidim da jeste. Ovo su inače živeli. Prijatelji iz Ljiga, destilerija Kokanović, koja je napravila ovu divnu šljivu i koji su na najlepši mogući način podržali. Odlično je, što se me tiče, odlično je. Drago mi je da, da vam se dopada. Vi ste operisali, pretpostavljam, i mnogo puta decu. Jesam. I opet kažem nas, sa ove strane, mi se nekako uvek pitamo, pa dobro, šta je to ako nema genetskih predispozicija? Kad kažem genetskih, ne mislim na ovo prvo mamu i tatu, nego ako ni pradeda, ni čukunda da nisu imali takvih problema zdravstvenih, šta je to što može da bude potencijalni uzrok? Znam da to nije lako odgovoriti, ali da jedno dete od 5, 6, 7 godina dobije, recimo, tumor na mozgu. Da vam kažem nešto, vi nemate odgovor na to pitanje zašto neko pitanje jednostavno, odgovor isto jednostavno, nema odgovor na to pitanje, ne postoji u današnje vreme. Zašto se desi da neka ćelija krene da raste, da se razmnožava bez da ima kontrolu i zašto onda ta masa krene na pritiska mozak ili centru u mozgu, izazivajući razne probleme. Mi samo znamo da se u nekoj uzrastu dečije, na primjer do 12. godine, neki tumori su češći. Pa, na primjer, neki tumor koji se javlja u malom mozgu, zove se meduloblastom, da je on vrlo karakterističan i čest kod dece. A zašto se kod njega javio, to ne znamo. Kad bi mi znali zašto, mi bi krenuli da rešavamo te probleme. Sad kad tako govorite, razmišljam da li uopšte, mislim, laički vas pitam, jer nemam pojma o tome, da li postoji možda neka metoda koja je neopterećujuća, da li postoji neka preventiva, neki skener glave koji roditelji mogu da urade po rođenju, nekim ranim godinama, kako bi možda... Apsolutno ne postoji nikakav skener ili nikakva prevencija. Ukoliko se desi, desio se, daće simptome i otprilike prosječno vreme od prvih simptoma do dijagnostike danas u svetu za decu je oko 2 meseca. Znači, brzo se simptomi javljaju, brzo se javljaju do roditelji kod doktora. Nema zakašnjenja u dijagnozi uglavnom. I to su retki tumori. Bez obzira što se javljaju kod deci, što je to osjetljiva populacija, javljaju se uređene anomalije gdje imate krvarenje u mozgu kod dece. Pa da li to može da se možda dijagnostikuje proverom nekom, skenerima, nekim čudima? Može, ali vi ne možete sada celu populaciju dece da stavljate na skener koji zrači, da bi među njih 100.000 našli jednog... Desetoro ili jedno, da. Do dvoje koji imaju taj problem. Znači,
To nije opcija. Nije opcija. Jednostavno ne treba da razmišljaju o tome. Ljudi treba da žive normalno, opušteno. Ste vi, ili idete vi posle svega toga što ste videli, izlečili i nagledali se na skener glave? Ili imate taj strah lično? Imam, neću da imam skener glave. Znači, nemojte da me terate na skener glave. Ne, nisam išao nikad. Jel da? Ne. Ni na skener, ni na magnet, ničega. Ni glave, ni noge, ništa nisam odradio u tom smislu. Nisam imao ni problema. Znači, moram da, evo, sad kažem i vama. Današnje vreme je vreme velikih tehnologija. Počeli smo od momenta kad sam ja krenuo sa specijalizacijom. Evo, vreme ide brzo. Sada ste prepuni magnetnih rezonanci u Beogradu i u Srbiji i tehnologija je uzela ogromno mesto u medicini. Doktori su prihvatili tu jednu realnost sa vrlo velikodušno, raširenih ruku, što bih rekao, i onda koriste tehnologiju da reše mnoge svoje nedoumice koje navodno dovode do greške. Jer ti moraš da razmisliš, da povežeš pacijenta i njegovu sliku kliničku, kako se on osjeća, šta, kakve te gobi ima, sa slikom koja se vidi na magnetnoj rezonanci. Ako ti uradiš magnet bez veze, doktori mogu da urade tretmane bespotrebne, što se radi često, to je znači trik i to je opasnost, zato što je pacijent sedao u kafani, rekao je nekom prijatelju koji se bavi novinarstvom, boli me glava, pa idi na magnet, on je uradio magnet, našao neku cistu, onda je neki doktor rekao ova cista treba se operiše, iako nikad problem čovjek nema, i onda kreće problem ogroman. I to se zove overtreatment, prekomerno lečenje koje je osmi vodeći uzrok smrti u svetu. Znači, ne treba se kontrolisati prečesto, ne treba raditi tretman na osnovu snimka, nego treba sve povezati i uklopiti i tada mozak doktora dolazi do izražaja. U stvari, integracija sa tom savremenom tehnologijom bez koje ne možemo i super je, ali bez oslanjanja. Ali prvo priča. Prvo priča s pacijentom. Priča pola sata, sve izvlači, izvlači, crpi šta je bilo, zašto je bilo, šta se desilo, kad je počelo. I onda se pacijenti sećaju. Aha, sveti, nešto mi je ruka bila drhtala pre godinu dana. Pa mi je bila slaba, pa su me slali na snimanje krvnih sudova, pa nisu ništa našli. Da bi ti tada ukapirao da se proces dešava godinu dana i da je za taj proces, za tu tegobu koju pacijent ima, odgovorno ne funkcionisati dela mozga, gdje se nalazi nešto, na primjer tumor, i kad snimiš i vidiš taj tumor pritiska i pravi te simptome, kažeš, ok, ovo je za lečenje. I ovo moramo da tretiramo. Ako ne pravi simptome, znači, sad je tu, mora svaki pacijent je poseban. I današnje vreme je vreme personalizovane terapije. Znači, svakog pacijenta gledaš personalizovano i ne smeš da dozviš da te vodi tehnika. Nego tehnika treba da ti bude dodato sredstvo, da potvrdi tvoje sumnje. Znači, imate to i to. Ja sumnjam da imate to i to. I da bi to potvrdio ili odbacio, ja vas šaljem na magnetnu rezonancu, koja je moćno i snažno i vrlo dobro dijagnostičko sredstvo u današnje vreme. Jasno. Čitajući vašu biografiju, videla sam da su te edukacije u inostranstvu imalo i tekako uticaja i značaja za vašu karijeru. I onda se tu spominje Italija. I onda taj moment da ste vi među prvima ili prvi doneli tu operaciju mozga kroz nos, dakle kroz otvor koji prirodno imamo. Endoskopsku, jeste. Da. Pa šta mislite uopšte, da li, šta, u stvari recite mi šta je to što može kroz nos, a šta je to što ne može kroz nos? I uopšte ispričajte mi malo o toj metodi. Moj otac se tako na kraju operisao. Da, pa pazite ovako, vi imate, vidite koji stoji vaša glava i vaš nos ide u sredini. Vi ne možete iz sredine da vadite nos, da vadite probleme koji su bočno. Vi napadate probleme koji su u srednjoj liniji. Aha, zato može hipofiza. Tako, zato može. Pošto je u srednjoj liniji i nalazi se na bazi lobanje. Baza lobanje, to je kad ovako od obrva povučete jednu liniju, to dole je sve baza lobanje. Tu su svi nervi i svi krvni sudovi. Ko se bavi tumorima baze lobanje, oni su vrhunski hirurzi. Znači, to je najteža hirurgija moguća. Sa posljedicama koje mogu biti strašne i s rezultatima koji kao kod vašeg oca mogu biti briljantni.
U svakom slučaju, kroz nos vi izbegavate ogroman deo mozga. Ako idete kroz glavu od ozgo, treba da siđete na niže, a odavde ste pravo na problemu, vi vadite tumor, a krvni sudovi koji su oko njega polako samo padaju dole i vi ih uopšte ne dirate. Jer od ozdo, ispod krvnih sudova, izvlačite tumor napolje, ostajući krvne sudove čitavi. Jasno. Ukoliko povredite krvni sud u toku operacije, što je potpuno moguće i apsolutno se dešava svuda u svetu, smrt nastupa. Vrlo često. Znači, zato su operacije vrlo riskantne. Ogromna dva krvna suda se nalaze na 2 cm, kad se uđete kroz nos, na 2 cm distance. Sada radite, vi između šta da 2 cm. Ako u momentu dekoncentracije ili dezorijentacije niste znali gde ste, uletite u taj deo, dolazi do oštećenja tog velikog krvnog suda sa ogromnim krvarnjem koje može da rezultira smrtnim ishodom. Da, kada to tako objašnjavate, onda ta preciznost i u stvari osjećaj rukama. Jel njemu iskustvo daje... Mora iskustvo, mora da se radi. Znači, što više radite, mora znanje. Naravno, da. Pa imate laboratoriju. Pa znači, znači šta je art of medicine, šta je umetnost medicine? To je znanje. To je iskustvo. To je intuicija i to je razmišljanje. Ta 4 segmenta čine umetnost medicine. Morate da imate sve od toga da bi se bavili najtežim hiruškim radom na bazi lobanje. Ukoliko ste vi spremni da radite to, morate uložiti ogroman broj sati, da budete spremni da prihvatite smrt, grešku i da radite na sebi i da budete bolji. I onda će spasiti još više života. I onda ćete da kažete da, još jedan spas. Ali u startu, kad počnete to da radite, desit će se komplikacije. Uradit ćete 20, 30, bez problema. 31 će da uđe u problem, umreće vašom nestručnošću, vašom nemogućnošću da se borite s tim komplikacijama, što se neće desiti u sledećem pacijentu, ali jednostavno u celom svetu to je put koji ide prema vrhu. Nije put prema vrhu uspeh, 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 ne. Da, nego je greška, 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 greška i onda kad vam Bog otvori sve, onda spašavate ljude u ogromnom broju. Često se sad u ovom razgovoru dotičemo te intuicije i čitala sam neka istraživanja, ja slabo pamtim te podatke sad da bih vam rekla sa kog je univerziteta tačno, nije ni važno, kako su kao intuicija pa ti negde osetiš u predelu grla, ali najčešće stomaka. I onda kako su neki nervi, ćelije iz mozga nađeni u želucu. I uopšte, kako biste vi definisali intuiciju kojom se konvencionalna medicina nije bavila? Pa ne možemo da je materializujemo, to je tačno. Kako bi definisao... Intuicija je sposobnost da prepoznate komplikaciju koja može da se desi kod nekog pacijenta koju drugi ne mogu da anticipiraju. Znači, vi ćete da predvidite da će nešto da se desi pre nego drugi, zahvaljujući intuiciji. Vi ćete, zahvaljujući intuiciji, da kažete, ok, on ima neke tegobe koje su ovakve, ovakve, ali meni kaže moja intuicija da treba da ispitam taj organ. Ona mu dođe kao neko čulo koje možda nedovoljno razvijamo. Da. Da kažem što, znači, evo, bio jedan slučaj gde ljudi se prepoznaju kad sada će da slušaju, ali sad ne znam, ne pominjem imena. Gde su svi snimci pokazivali da tumor koji je krenuo od nekud i završio negde ne počinje s pluća. A ja sam bio sigurno da je s pluća krenuo. Uradi magnet, uradi skener, nema. Ja kažem, tražite više, tražite bolje. Ne, nema pluća, nisu. Trebalo je da budu pluća da bi se nešto primjela neka terapija. Da bi na kraju, kad je već sve bilo završeno, skener prvi put pokazao promjenu na plućima koja se tada prvi put videla. Jer ga nije videla. Ja nisam imao ništa opipljivo. Video sam gde se bolest proširila, shvatio sam da možda krenem samo odatle i bez ove što ga nisam video onako na slici... Imali ste osjećaj. Imali ste osjećaj da je to to. E to su stvari, znači, to je samo ilustracija definicije. Znači, da ilustrujem zašto, šta je intuicija. Znači, intuicija je sposobnost da predvidite stvari
koje se ne mogu predvideti ovim sredstvima koji objektivizuju vaš nalaz, znači magnetima, skenerima. I zato ljudi onda traže vas, jel, kažu, a vidi, sve je pogodio da će se desiti to, to, to i to. Naravno, intuicija se razvija zajedno sa iskustvom. Da, i ne može da se ima u prvim godinama. Pa i da se ima, ne sluša se, verovatno, jer nemamo dovoljno samopouzdanja. Sad, vi ste izabrali da, odnosno, date su vam neke uloge, jel, rođenjem, da ste sin, da ste prijatelj, da ste, ne znam, brat, da ste otac četvoro dece, ispravite me ako greš. Troje. Troje? Da, troje dece. Ne znam. Možda neko javi. Šalim se. Da ste suprug i onda ste još izabrali da ste neurohirurg i sad ono, kod mene, bar u društvu, postoji ta fora kad se neko ne javlja na telefon, pa se javi, pa njemu kažemo, šta si ti, brate, neurohirurg, pa ne možeš da se javiš na telefon. Svarno? Znate, kad neko kaže, u obavezama sam. E pa sad mene zanima kako izgleda kad si stvarno neurohirurg i čemu ste sve morali da kažete ne, da biste ovaj posao obavljali onako kako treba i koliko je u tom smislu porodica trpela, odnosno morala da ima razumevanja za takav poziv. Da vam kažem nešto, sad kad pogledam retrospektivno unazad, ja mogu da kažem da je ta neurohirurgija meni išla lagano i da sam ja sa porodicom sve to, da je sve to funkcionisalo na neki način vrlo relaks. Moja žena imala razumevanje kompletno. Ne odmah u startu, ali nakon par godina. Pod pritiskom je popustila. Da, zato što ne možete da odete kući u 3 sata, a dešavaju se dramatične stvari u operacionoj sali. I sad idem ja kući da bi ručao. Ma mislim, kakav ručak. Ima dete temperaturu 39, pa daj mu lek. Nek popije paracetamol. Ja sad gledam temperaturu 39 stepeni. Hvala Bogu. Da, to je potpuno jedan drugačiji, u stvari, način života. Pa ja mislim, to je normalno način života. Razumete, znači živite... ja volim taj posao sa strašću. I da bi bili hirurg, morate da imate strast. Znači, ne možete da budete neurohirurg da bi se zvali neurohirurgom. I treba da idete svojim putem, ne obazirući se na okolinu. I radite ono što vam prija, da bi vaš posao dali na najbolji mogući način. To znači celodnevno prisustvo sali, ali ne kao muka. Nekome moram da budem na poslu 12 sati, 36 sati. Ne, to je ljubav. Ja volim to, ja volim da budem tamo. Sjećam se, jedna je prva operacija, ja sam sa profesorom Samardžićem, bio sam mlad specijalizant, 17 sati. Krenemo mi u subotu u 9 ujutru i završimo u nedelju u 2 ujutru. Znači, 7 sati. I dolazim kući, umoran, kažem, daj ljubavi nešto da klopam. Idi tamo gde si bio do sada. Ne daj Bože da idem tamo gde sam bio. Ja kažem, u redu. I jednostavno treba vreme da shvate da je život hirurga je na klinici. A deca rastu, deca se usmeravaju, uče se šta je bitno, da je bitno obrazovanje, da je bitno da radiš svoj posao kakav god daje na top nivou, a ti sam preuzmi odgovornost da to uradiš. Prvih 8 razreda osnovne škole sam ih, prosto ako već ja učim 5-1 strana bez problema, što mi je problem da ima za njihovu knjigu koja ima 100 strana, da im u 5 minuta kažem uli uradi ili da je proverim da su radili. Kad su naučili kako se uči, da to da samo uče. Oni sad imaju svoju odgovornost. Pa dobro, i uče gledajući vas. A čime se bavi supruga? Arhitekta. Aha. Arhitekturom. Dosta laganije nego baš posao. Dobro, ona je podrška. Šalim se, bez da ikoga uvredim, ali svaka čast za nju, zaista. Jeste. Mislim, ja ovako sa ženskog aspekta... A ovaj sin jedan je završio medicinu najstariji i završio američku nostrifikaciju. Znači, eto, radi top posao. Ovaj mlađi su završio medicinu za 6 meseci. Završio je pola američke nostrifikacije koliko ima pravo. I čerka je 3. godina srednje škole, Beogradska gimnazija. Znači, deca idu super. Super, hvala Bogu. Bez mog upitanja. Znači, usmereni su kako sad radiš, tako ćeš da živiš i da zarađuješ. Ako radiš sad više, bit će bolje kasnije. Ako radiš manje, bit će gore kasnije. Stvari manje više prosta. Da, njihov izbor. A oni su pametniji od nas. Tako je, oni su naši najbolji učitelji. Da, tako da ja mogu da od njih uzmem puno savjeta. Pa evo, neurohirurgija je puna izazova koje dovode do
koje dovode do velikih iskušenja kojima se nalazite, koji život pred vas postavlja. I ima puno slučajeva, vi ste pitali malo pre za decu, ima puno tumora kod dece koje su benigna, a koje se nalaze na mestima koje su jako opasne. I imao sam više takvih slučajeva. Ja ću nabrojiti par. Jedno je jedan dečko, srpski državljanin koji je igrao fudbal za Barcelonu, gde je nađen tumor ogroman na bazi lobanje. Mm. U tom momentu ja sam uradio u Srbiji tu endoskopsku hirurgiju kroz nos i cela zemlja je upućivala pacijente za te probleme kod mene. I čuli su da sam u Beogradu, da radim, bila je primjer 2014. godina. Bili su do Berlina, tamo su pitali isto, ovi su rekli da je situacija teška, da ne bi oni ulazili u taj problem, jer tumor bio jako krvav. I ja sam rekao, u redu, operisaću, ali situacija je dramatična. Tu su otac i majka, ja prekidam svake aktivnosti, nema da se izlazi nigde u grad, nikakvi dogovori sa prijateljima, ništa. Petak, subota, potpuno odmoran, svež, u nedelju, ja pitam s njima, da li ste sigurni da hoćete operaciju? Jer on točkara, možda bi malo zapušio nos, tumor će da raste još 2-3 godine, a će da živi još 2-3 godine. A ovde je direktno rizik da... A sad, ako krenem u salu i sutra izađem iz sale, ja beo, on, dete mrtvo, budete sigurni da želite da prihvatite sve te rizike, nikakve papire, nikakve potpise ja ne tražim u tom momentu. Ma nema tu, da. I oni stoje ovako ispred mene, nose Bibliju i ikonicu. I mi kažemo... Da. I kažem, idem u operaciju. Ja odlučim da se operacija uredi. Operacija zahteva pripremu da se prvo taj tumor malo devaskularizuje, da se smanji iskrena tumora krvlju, jer krvari strahovito. A ja nemam iskustva. Jeste da sam ja počeo te operacije, ali to je godinu i po dana. Znači, nemam ja taj... I traži pripremu sa vaskularne hirurgije da dođu sa posebnim aparatom koji će krv koji pacijent gubi u toku operacije, da tu istu krv oni u posudi prečiste i da vrate pacijentu. I sve se to priprema, dve klinike su uključene u to, 20 doktora u sali, puno podrške, neki ne veruju, kažu vidi opet, znači, lud čovek kreće u nešto što je potpuno neizvesno. A ja, znači, s verom u Boga krećem da rešavam problem koji znam, da ukoliko ostavim, on ne može živi duže. Bili su na više mesta. Svi su odbili. Da, odbijenje i jednostavno rešio sam, verao sam da mogu da uspijem. Eto, to je, vidio sam vrtanca kroz koje mogu da prođem. Put je bio uzak, mali, ali postoje. I ulazimo u salu. Ekipe cela tu, znači to je bilo tada, naprijed, bilo 12 članova tima. Krećemo, dajmo tumor, kreće da krvari žestoko. Operacija traje 6 sati. Dolazi, krv se njegova vraća, gubim 15 litra krvi se gubi u toku operacije. Srećom njegovu krv, vraćamo njemu. 13 litra uzimamo još krv sa strane. Na momentu meni kaže anesteziolog, stani. Znači, pada tenzija, tenzija pada, znači, 90, 80, 70. Ne može krv da se nadoknadi koliko gubi, a ja znam dok tumor ceo ne izvadim, neće stati krvarenje. Gospode Bože. Znači, ja mogu da stavim gazu unutra i da ga odvedem u šok sobu i onda će to da bude nov problem. Ja ne želim da stanem. Ja kažem, idem do kraja. Znači, tu nema kao da li će da umre, neće da umre. Tada ne razmišljate, mora posao se završi, mora se uradi nešto sa verom da će da ovaj pacijent, odnosno dete, preživi. I ja vadim posljednje komade tumora, sve sam sačuvao,
perfektno i onda vidim skrovanje staje, ovi dodaju još malo krvi i mi posle 6 sati, 7 sati završavamo operaciju. I sutradan, sad znači naravno uveče, posle sve te operacije, mrtvi, odmah daj dve boce viskija, odmah smo zali, došli njegov otac, gdje sve, znači uveče, mrtvi, više da nema kapi krvi ni u meni, znači ni u ekipi celoj, koja je to odradila perfektno. I sutradan dete trči po hodnicima, izlečeno. Znači nema više tumora, nema ničega, može se vratiti svom normalnom životu, da igra futbal. On se vratio futbol i sada već šta radi, ne znam, ali... Kakav vam je osjećaj, kažete da vas bude ti neki, ajde da kažem, manje lepi, ružni snovi noću, ali uopšte taj moment da znate, da živite, da ste čovek i da ste spasili toliko života? Pa ne postoji bolji osjećaj. Ne može niko da ima takav osjećaj. Možda se zove ministar, možda bude biznismen, možda šta god hoće. Taj osjećaj sreće ne postoji. Taj nivo sreće i hormona sreće koji ćete vi imati u svom organizmu i taj osjećaj moći ne postoji. Znači imao sam devojčicu jednu, Milicu, 12 godina, pošto mislim da će i vas da interesuje i ljudi uglavnom interesuju pojedinačni slučajevi. Kako da ne? Kad vi pričate o celom nekoj masi ljudi, onda se ne vidi ta dramatičnost. To je bilo isto neke, ne znam ja koje godine, 2000, na primjer, ajde da kažem, nek bude 10. I dolazi dete u 3 popodne, 4, u ambulantu neurohirušku. Ja završim neki svoj posao. Obično leti, šaljete ženu i decu koja su mala na neko more, Crnu Goru, da budu tamo i onda sam ja sam i onda tek mogu da budem opušten na klinici. I nigde ne žurim. Prođe tamo, vidim dete pospano. Kako zoveš? Milica. Op, padne glava ponovo. Pospa. Šta je bilo s njom? I kreće priča, ona je imala neki splet krvnih sudova koji je bio loš. Nije mogao da se operiše, nigde nije mogao da se operiše u svetu i radi su embolizaciju u Švajcarskoj. Čuveni profesor Valvanis radi embolizaciju i on je kroz preponu zatvorio krvni sudovi koliko je mogao. Međutim, bilo je puno krvnih sudova koji nisu bili zatvoreni i oni su prokrvarili ponovo. I napravili su pritisak na vrlo vitalan deo mozga i doveli su kod nje u stanje posporosti gde je pretila opasnost brze smrti. I tu dolazi njeni roditelji, otac i majka. Ja razgovaram sa mojim profesorom i on kaže meni, vidi, ne znam, to nije za operaciju, ako uđeš u to, umreće na stolu. Ajde da samo uradimo operaciju, da vodu iz glave prebacimo u stomak. I odem u salu, rekao, ajde, brzo ću ja to da uradim za čas, da je bar malo stabilizujemo, da smanjimo pritisak u glavi. Međutim, intervencija dovodi do suprotnog efekta. Mesto da je pomognemo... Kontraefekta. Kontraefekta. A ja sedim u sobi 5 popodne na klinici i gledam Đoković, igra Đoković neki tenis. I sad je kada pauze, koji ne vidim kako je ovo dete što sam operisao, i dete leži u šok sobi, praktično mrtvo, bez disanja. Ja baš. Šta se desilo? Nemam pojma, rekao, hitno idem... Opet, u salu. Idem u salu, ali idem u salu sada da rešavam taj problem, tu krv. Znači, ne da ono što je prvi put smo radili, samo pripremnu intervenciju, da damo vremena, da dam vremena i sebi i njoj da se nešto... Preokrene, da. Preokrene. Za novu dijagnostiku, na kraju krajeva, ja kažem, ne, ovo se desilo novo krvarnje tamo u malom mozgu, jer stavili smo neku cevčicu, voda se izvukla, pritisak se smanjio. U svakom slučaju, došlo do novog krvarenja. I sad je to već 6 popodne, opet trči prvo do majke i oca, da se, kažem, ona je mrtva, gotovo, nema disanja. Znači, mozak je mrtav, to više se ne radi sa operacijom u tim momentima. Ali se desilo u tom sekundi. Ja kažem, imam šanse da otvorim glavu i da pokušam. Tada je bio neki šef ekipe, neurohirurg stariji,
i kaže, ne, ovo ne može da se radi, ovo nije za operaciju. Ja kažem, hoću da radim. Ne, ne može da se radi. I onda kreće to ludilo, urlanje, vikanje. Interna, da, frka. Frka i oni uvode pacijenta u salu. I mi operišemo, ja vadim tu krv, vadim taj konglomerat krvnih sudova koji je pravio problem. Nije bilo teško, nije mnogo krvarilo. Embolizacija ta koja je nekad radio je pomogla. I anestezijolog koji je bio za aparatom, za anesteziju, kaže, evo imam disanje. Vratila je prvi znak života mozga. To disanje vrlo kratko vreme bilo od momenta dok je ona bila u šok sobi do momenta kad smo je stavili na sto i brzinski sam to otvorio i cijela ekipa je bila fantastična. I 14 dana u šok sobi borba, 14 dana je spuštamo na skener i ona prvi put diže ruku ovako i pozdravlja majku i oca. I sad ne pričam opet dramatiku kad sam uzimao dozvolu da operišem i idem u salu i sve i na kraju ona i hode i šeta i vratila se. Da. Gospode Bože. Eto. Neverovatno. Zahvaljujući Gospodu Bogu stvarno i odlučnosti da se uradi posao koji se uradi. Da se uradi posao koji će da donese dobrobit, koji će da izvuče sa rizikom, da ukoliko se to ne desi, dole imate problem ogroman. Jasno. Zbog znači, ovog... Znači, možda idete van konvencionalnog. Aha. Izvinite. Ne. Mislim, uživala sam, neverovatno mi. Ja sam sad puna emocije dok mi prepričavate. Ne mogu ni da zamislim kako to... To ne shvatite šta je. Pa da, to su te utakmice života da. Za koje ste odgovorni. I suze sami idu, ovako. To liju. Hirurgu. I kako ide vreme, sve gore. Znači, nije bolje, nije lakše. Kao, umre pacijent. Ne, gore mi 100 puta. Koliko je trajala najduža operacija? 17 sati, što sam rekao. Da, 17 sati. Radi se sad neku, u Kuvajtu radili, bila je 18-19 sati, ali su radili Amerikanci i onda je ispao je problem u toku operacije. Došlo je do krvanja obimnog i nije mogao da reši i onda su u ponoć me zvali, ja sam ja od kuće došao još 4 sata nakon toga. Što znači da vam telefon nikada nije na silentu? To su stvari koje su opasne, a koje ja volim. Znači, kada ulazite u situacije koje su rizične, koje su na ivici noža, gde mogu da vas napadnu koliko da nisam uspeo i tu koji tu bi napali, umro pacijent na stolu, iako sam, pre toga nisam ja radio, bili bi napadi, ali o tome ne razmišljam. Samo razmišljam da pomognem, da rešim pacijenta, da rešim patologiju koja postoji i da sprečim da smrt uzme svoj danak. Da se borimo protiv toga, da molim Boga da mi da da spasim još jedan život. I potpuno čisti su motivi i potpuno idem u to sa namerama koje su časne. I onda nemam straha. Da, tu je direktna eliminacija straha u smislu čiste namere. Kad se ogrnete tim plaštom, onda idete kroz život bez obzira šta o vama govorili i kako vas napadali, vi ste sigurni da koračite pravom stranom. Razumete? Znači, samo se ogrnite tim plaštom koji će vas štititi od svega i onda nemate problem. Sve što učim moje mlađe kolege, studente što sam učio, jeste što su mi neki Italijani koje sam podučavao, šta im je ostalo u sećanju, da nemaju straha. Ne smete da imate strah. Idite i radite vaš posao. Najbolje što možete. Bez razmišljanja o posljedicama i o bilo čemu drugom. Kažu da nije mržnja opozit ljubavi, nego strah. Da je on u stvari sve ovo što nas baguje, moderno rečeno, da je to sve strah. Jest. Rekli ste za jedan magazin, kada sam malo istraživala, da kada otvorite mozak, da se pred vama otvara čitav univerzum. Na šta ste mislili? Pa to je novinarka napisao takav naslov, znači... Dobro, pročitala sam i dole ste nešto opet rekli. Dakle, pa visi, to... kada ona je to napravila tako stilski... Pa, znači, znate kako, kad otvorite i vidite mozak, vidite svu lepotu sveta,
sva ta boja je beličasta, pa imaju krvni sudići crveni po mozgu i ispod malo sivkasto. I taj, pazite, govorim samo sada o morfologiji i o spoljašnjem izgledu mozga, koji izgleda božanstveno. Kada vidite u glavi živo koji pulsira, koji daje neku svoju energiju, vidite živ mozak, razumete? I to je nešto najlepše. I to, zašto kažemo najlepše? Kada poredite taj lepi mozak sa tumorom koji se nalazi unutra, vidite tumor koji je odvratan, koji je boja neka siva, zelena, ružičasta, žuta. Znači, nema ovaj, te lepote kao što ima zdrav mozak. Eto, u tom smislu možda je napisala kao da se okvira cijel univerzum. Da, pa je onda kasnije u istom tom razgovoru da ste rekli nešto, imam odnos kao prema ženi. Takav odnos imam prema mozgu. Znači kako, ako hoćete da radite sa mozgom, mora budete nežni. Aha. Znači, nežnost je u neurohirurgiji izuzetno bitna. Prema tome, s puno ljubavlju, sa puno strasti, sa ogromnom nežnošću, prilazite radu sa tumorima mozga ili krvarnjima u mozgu i tada će vaš rezultat biti najbolji. Naravno se podrazumeva, ono sam rekao, znanje, intuicija, iskustvo i sve. Ali ta strast, ta ljubav, ta nežnost da mozak ne gurnete, da ga ne masirate previše tokom operacije, daju najbolji rezultat. Daju perfektni rezultat. Pa ste zato to rekli, da. Yes. Vi se naravno bavite direktno posledicom van tog razgovora pred operaciju gde razgovarate o samim uzrocima, ali to su uglavnom manifestacije već nekog problema. Sad mene zanima da li ste kroz svoje bogato iskustvo možda mogli da nađete neku sponu između sličnih tumora, između tumora na istom mestu. Da li postoji nešto što biste rekli da te ljude koji su to imali, da za njih postoji nešto zajedničko u smislu uzroka samog? Da, ne bih mogla kažem. Znači, svaki pacijent je zaseban i zato personalizovana terapija je postala vladajuća. Prema tome, nema pristupa pacijentu rutinski, svi su isti, svi su zajednički, imaju to, to i to i radimo sve na isti način. Ne može to. Znači, svaki pacijent je za sebe, svaki ima drugačije razloge zašto se nešto desilo i ma koliko su ti razlozi se čine minorni i mali, oni čine dramatičnu razliku na način kako treba budu lečeni. Tumor hipofize, svi kao, ok, operiše, vadim tumor hipofize. Ne, svaki pacijent je različit. Kod neki imate tumor 2 cm, nema nikakve tegobe pacijenta. I 2 cm ne raste, nema ga pipeš. Neki 2 cm, hormoni u rasulu, vid potpuno u problemu. Tog pacijenta kreće da radiš. Znači, isti tumor, ista veličina, isto mesto, potpuno različita klinička slika. Dijagnoza i pristup, da. A recite mi, Italija, edukacije, onda odlazite u Kuvajt. Prvo Nemačka, Hanover, 5 godina. Tu sam naučio mnogo. Kod Nemaca? Da, Hanover. Hanover, zato što Nemci daju znanje ovako, široko. Nema da se krije znanje, nema da misle. Znači, kod njih važi stvarno, nije znanje, znanje znati, nego je znanje, znanje dati. Prema tome, kod njih sam išao 5 godina, o svom trošku, znači nije me postao nikakva klinika, nikakva država. Išao sam po mesec dana i tamo sam, na osnovu onoga što sam učio ovde u Beogradu od mojih profesora, što je bio basic i temelj, top, tamo sam napravio nadogradnju. Razumeo sam neke stvari koje prethodno nisam razumeo. A onda 2012. me poslala uz pomoć moje klinike i uz pomoć ljudi sa klinike, direktora i sadašnje ministarke, sam otišao u Italiju da usvojim novu metodu koja je trebala da bude primenjena u Srbiji, koja bi olakšala i unapredila lečenje tumora hipofize. A to je ovo kroz nos? To je ovo kroz nos. I tada je to, tada sam tamo provao jedno vreme, živo u Napolju i imam odlične iskustva. Jednostavno, gde god živite, ne možete da radite u klinici kao što je naša u Beogradu, bez da ste proveli bar 2 godine u inostranstvu. Znači, oni moraju da šalju ove mlade, perfektne ljude na taj fellowship. Mislim, edukacija. Oni već znaju puno, oni znaju mnogo stvari.
idu tamo da razmene iskustva. Znači, od svaku nešto naučite. Bilo koji klinici vi nešto naučite. Nemate problem sa tim, da li je klinika veća ili manja. Ali mora da se napusti klinika jedna, se krene u drugu i da se napravi nove stvari. A koja vam razlika sada, pored, ne znam sad, boljih primanja u tom životu i uopšte radu u Kuvajtu? Kako vam je iskustvo? Sad ste tamo. Pa pazite, to je znači, bolja organizacija. Drugo, tamo svakih 2-3 nedelje dolaze svetski eksperti iz Amerike, Engleske, Francuske, Italije, Nemačke. Ja sa njima pričam, operišem. Razmjena iskustva je ogromna i ja mislim da je moj napredak tamo za ovih 4-5 godina bar 50%. Ja sam 50% postao bolji hirurg i doktor nego što sam bio pre 5 godina. Znači, pritom nema rutine. Stalno radim 1-2 operacije nedeljno, ovde 3 dnevno se radilo. Razlika je, da. Ogromna, ja mogu da razmislim, ja mogu da čitam puno. Ja imam vremena za sebe. Znači, da je to plivanje, da je to... Da, jer i taj odmor je ulaganje u posao, možda i najveće. Da. Ali tada nisam shvatao to, mislim, nisam znao. I onda se opet... Vraćate u arenu, da. Da, i radiš dobar posao i tamo oni cene, izuzetno cene posao. Jedna divna zemlja, divni ljudi sa kojima imam odličan odnos. I prvo vam kažem, kad razmislim o svom životu, gde god sam otišao, lepo sam živeo. Gde god sam bio, bilo mi je lepo. Da nije do vas. Pa zato što mene zanima koje si rase, koje si nacionalnosti, šta si. Mene samo zanima da li ti znaš da uđeš svoj posao ili ne znaš. I sve ostalo me ne zanima. Znači, druge priče nisu u mom domenu. Tako da kad idete bez predrasuda, da imate dobar. Da kažem, bio sam u Parizu, u Lariboziju 2016. godine, kod mog velikog drugara, Proniša, koji je direktor te bolnice. I sada, pravo da kažem, je naš svet neurohirurga vrlo kompaktan. Mi se svi jako poštujemo, volimo i pomažemo jedni drugima. I hirurgija u budnom stanju je neka regularna hirurgija kod tumora koji napadaju zone gde je blizu govor, i da su blizu centri za ruku i nogu. I onda smo radili prvi put u našoj klinici 2016. godine ili 2017. godine, nemoj da držite za reč, hirurgiju u budnom stanju. Znači, pacijent je bio potpuno svestan, budan, ekipa moja je bila... Znači, oduzeta mu nema osjećaj fizički, ali je svestan i budan. Sve osjeća. Ali ga ne boli? Ne boli ga. Dobro, znači, dobro. Znači, mi smo otvorili glavu, otvorili smo omotač mozga, ušli smo... Došli smo do mozga, videli smo tu lepotu mozga, stimulisali, on kaže, eto mi je ruka, on mi je noga. On razgovara sa vama? On razgovara sa mnom i razgovaruje sa svim ljudima koji su bili u sali u tom momentu. Gospode Bože. A najbitnije sa neuropsihologom koji mu je davao neke predmete sa laptopa da on prepozna, da ih on nominuje, da kaže, to je to, to je to, to je kuš, to je mobilni. I to je bila vrlo zanimljiva operacija. I privukla je veliku pažnju javnosti, ili je prvi put urađen u Srbiji u moderno vreme. I tada smo mi pod tom kontrolom odradili operaciju koju smo tumor uklonili, pacijenta ostavili u velikoj meri očuvanih funkcija. Privremeno su funkcije bile slabe, a smo mi znali da će se oporaviti. On se oporavio u nekom momentu i stepenu nakon toga. I eto, bila je prva operacija gde je pacijent s nama razgovarao, a mi radi tumor u zoni koja je odgovorna za govor, za ruku, za nogu i napravili smo prvi iskorak. Nakon toga urađeno na klinici još 30 operacija i jednostavno sve te metode prave situaciju za hirurgiju bezbednijom i boljom. Jasno, inovacije su neophodne. Jasne. A recite mi, kada pričamo o onim kliničkim smrtima, mene užasno zanima da li to ostaje na nivou toga da smo mi to stvarno gledali na filmu i da li vam se ikada desilo da nakon operacije, kada je pacijent bio u totalnoj anesteziji, vam kaže da je čuo od reči do reči šta ste razgovarali u operacionoj sali? Ali to nije klinička smrt, to je loša anestezija. Znači, on je bio, znači, i on je čuo i slušao je, a pazi, u sali mi pričamo, uglavnom psujemo. Aha. Znači, koristimo rečnik koji je potpuno... Naročito na ovim prostorima, jel? I svuda. Svuda? Znači, a tamo psujete na srpskom ili na engleskom? Kako psujete? Pa psujem i na engleskom. Mislim, kad non stop na engleskom,
Psuješ i na engleskom. Na engleskom, da. I jednostavno, u sali je to normalno. To su takve strahovite dedaline. Ja ne znam, opišem koje je to stanje. Da ne do Bog da neko izmeri ovaj nivo adrenalina. Pa ne može, znači to ne postoji. Znači ja kažem, nijedan političan, ni borba za bilo koji narod i sve, ne može zavrniti borbu za jednog čoveka. To je strahovita nivo stresa, ja kažem pozitivno, koji te gura da radiš posao još bolje. I u toj situaciji, u toj situaciji ti onda ne razmišljaš ni o čemu. Ti onda nemaš više ovaj problem da to što radiš uđeš na najbolji mogući način. Ako je pacijent budan, on ti pomaže na više načina, a imaš i neki monitoring koji ti kaže da li se što dešava loše u toku operacije, a imaš i navigaciju koja te vodi do tumora. Tako da je cijela ta neurohirurgija današnja veliki svemirski broj. Znači, ako sam dobro razumela te kliničke smrti i znači, to samo loša anestezija, nije moglo pa, ništa neobjašnjivo da ne, se... Ne, ništa. Pa, čujem, žena je relaksirana. Znači, mišići se ne pomeraju uopšte. Znači, se pomeri. Spava. Ne spava. Mišići relaksirani. Dobro. Ali nije mozak uspavan. Aha. I kad se napravi ta diskrepanca, dobije lekove koje potpuno relaksiraju mišiće, ali ne dobije dovoljno lekova koji treba da uspavaju, ona čuje šta si ovo uradio, gde si ovde bio. I ona kaže nama, sve se vas čula i mi, jaoj, nemoj, molim te. Da, tako se nama dešava kad ostanemo ozvučeni sa bubicom, pa odemo do toaleta ili sretnemo nekoga, onda ti snimatelj kaže sve da čuje. Da, ali je ne boli. Razlika je ogromna. Da, pacijenta ne boli, ali čuje. I možda čuje, nekima je loše da čuje ono, kad onaj instrument radi... Da, tupa onaj zvukovi mogu da pretpostavim. To je i kod zubara jezivo, a kamoli kad se otvara lobanje. Jeste. Kada bi sada neke tri vrednosti vrline, ali i na ponašajnom nivou mogli ovako da završimo razgovor, na ponašajnom, afirmativno, kada biste rekli, šta je... Mislim, znam da tu nema klasičnog odgovora za preventivu, ali šta je ono što mozak ljudski voli? Je li to... Osmeh. Dajte mi osmeh, ja to ovdje mozak voli. Pohvalu, kako ste slatki, lepi, pametni, zgodni. Kako kamerman zna svoj posao, pa to je ono što ljude čini... Pozdrav za Bokija. Da, to je ono što ljude čini srećnim. Ne možeš da grdiš ljude, ne možeš da ih napadaš. Znači, uvek ih hvališ jer možeš da budeš siguran da su dali sve od sebe u datom momentu. Svako ima svoje limite, znači niko nije, kad ne je bilo limita, svi je bili super novinari, hirurzi. Jasno. U celom svetu imate 10% doktora koji rade posao top, ostali rade prosječno. Ali i to za poštovanje. Pa da, ali da ne pomislite, da sad svih 100%... Svi mogu perfekt. Ne mogu, znači to je normalno. I da li se zove Joe Hopkins klinika, zove Mayo klinika, on je možda imao 15 do 20% doktora top. Ali drugi... Da, ostatak kadra je... Nisu taj kalibr. Jasno. Znate šta me interesuje? Zbog ovog brzog vremena i neverovatnog protoka informacija u svakodnevnici, ta abstinencija od mobilnih uređaja, evo ljudi koji će i ovo da gledaju, gledat će na nekom uređaju. Recite mi šta mislite o tome i o tom uticaju na mozak? Informacije su bitne. Vi ne možete sad da kažete, nemoj da gledate uređaje, utiče na mozak. Ne, gledajte uređaje, koristite novu tehnologiju, nema nikakvih studija koje pokazuju štetnost, a sada vi vaše vreme, kako ćete iskoristiti, da li gledajući u uređaj, ili hodajući, ili plivajući, znači to je na vama. Uvek možete dva sata da plivate ili da se bavite nekim aktivnostima, ali ne možete ljudima da kažete, to je štetno da gledate uređaj. Znači, nema nijedan dokaz za štetno, prema tome, kad se bude pojavila studija koja kaže da uređaj pravi nešto na mozgu, okej, za sada to ne postoji ozbiljno. A za kraj, negde sam pročitala da mozak treba da bude sekretarica, a da srce treba da bude direktor. Što ne znači da se bez sekretarice može. Ona je nužna i neophodna, ali da je srce ono što nas vodi. A negde ovako... Ne može to, to nije tačno. Ne slažete se? Ne, mozak vodi. Kako srce vodi? Mozak vodi. Mozak je taj koji je... Ali ste mi rekli, a kako, ali za ključne stvari ga isključujete, je li tako, za prelomne trenutke i vodi vas... A tada prelazimo na drugi, znači preskačemo srce, idemo, da kažem, da budem ljubazan, idemo na petlju, tako? Aha, aha. Da, eto, idemo na to da je to bitno da čovjek ima snagu,
da to odradi. Bitno i srce, normalno, znači, ali čisto da kažem... Kad kažem srce, ne mislim... Aha, kraljica svega. Dobro, pa i jeste gore, na vrhu. Dobro, mnogo vam hvala. Stvarno sam uživala i ganuli ste me i verujem da će ovaj razgovor mnogima služiti, meni jeste. Izvinite što sam možda bio u nekom momentu emotivan, ali to je... Ne, pa kako da ne. Živeli. Eto, Boki, živeli.